Epsko snimanje kreše. Gledaj budalo. Koji car? Brže! Ne. Ujao! Rez! Neću, sve okej. Sada ga zoomiram. Gledaj ga. Idemo dalje! Gledaj kralja. Ibica. Opa, malo se tresamo. Da, ja ću pokušat sporije. A moraš mu biti bliže. Je, onda ako padne. A jebi ga, sve je to za dobar film. Tomo prebrzo vozi. Misliš? Da. I ona trzne jako. Ja. Čovječe, pa ja sam odletio sa sanjki ko budala bi je, pa 3 put. Gledaj ovo. Car. Bome. Tamo nova glazba. Opa. Regret. Kreten ide u pogrešno. Pa vidim, ja sam mislio da ću tu skrenut. Koji kralj. Daj žmiga, sam pokazuje šacu gdje će skrenut. Oh. Kaka legenda. Ne znam ko će preživjeti šac ovaj zaobek. Svaka čast. Mnogo lepo. Sad ga malo tucnimo nazad. Da vidim da će to preživjeti. Da mu zatrubiš. Ja zatrubi jedno. A jednom sam. A nećem, ja mi šac. Srčeko. Ali jako se mrda, znaš. Da, znam, ovdje je loša već cesta. Pokušava, znaš, držati ravno, ali... Idući put ćemo nabaviti stativ i staviti gore na krov. Bome, opa, skoro. Sad je to ona velika ruka. Opa! Bome. Čuć, ovaj snima već 3,5 minuta. Ma joj, možeš snimati 90 minuta dugometraž. A majke, mogu vidjeti koliko se uzima. Sve je snimljeno.